Da li ti se čini da stalno negdje juriš, da nikada nije dosta, da uvijek može još, da negdje kasniš, da su svi nekako postigli svašta nešto, ti negdje si zakasnio ili zakasnila u svemu tome. Ako si se u ovome pronašao i pronašao, nastavi da gledaš jer ću pokušati da ti olakšam s jednom svojom mišlju. Za početak, zdravo svima, moje ime je Irena Štrene i na ovom kanalu bavimo se međuljudskim odnosima, pričamo o svojim životnim putevima i radimo na svom ličnom rastu i razvoju. Jedna rečenica koju sam pročitala pre nekoliko dana kaže ovako: I didn't come here to do as much as possible, I came here to experience life. Šta to znači? Ja nisam ovdje došao da uradim što je više moguće stvari, ja sam ovdje došao da iskusim život. Nekako mi se čini da smo mi ljudi to zaboravili. Evo, ja imam 3 decenije skoro, ove godine punim 30 i prosto ne mogu da verujem gde su otišle ove 3 decenije. Nije da se pitam gde su, srećna sam i zadovoljna, ali, kako da vam kažem, brzo je prošlo. I onda pomislim, imam još 3, Bože zdravlja, još 3 i kao to će isto tako brzo proći. I gotovo. Onda sam u smrtnoj postelji, što se kaže. I da li će me neko onda pitati koje sam diplome stekla, koliko automobila sam vozila, koju tašnu sam imala, ne znam. Jednostavno neće me pitati. Ono što je poenta jeste da ću se ja sećati trenutaka kada sam bila živa. Makar ja tako gledam na život. Šta hoću da kažem? Hajde da malo pokušamo da usporimo. Da se setimo da kada ustanemo ujutru, nije poenta da uradimo što više stvari onako bezglavo i da na kraju stisnute vilice dođemo kući nervozni. Poenta je da se setimo da uživamo u svemu tome dok radimo to nešto. Znači it's not the end goal, it's the, znači nije destination nego je put. Znači put dok idemo do destinacije. Snimila sam jedan video, ali sam okrenula kameru pogrešno i baš sam se sad smorila zato što sam tako dobre stvari rekla, koje nadam se da ću moći sada da ponovim, ali uvijek mislim da je prvi put nekako bolje, ali nema veze. Dakle, život je sada i ovdje. Nije taj neki odlazak na odmor za godinu dana. Nije ta neka skupocena večera za vikend. Nije naš rođendan za 6 mjeseci. Život je sada. Život je ta kafa, život je čekanje u saobraćaju, život je pozdravljanje komšinice u zgradi i tako dalje. Znači sve te stvari su život. Odlazak po decu iz škole. I moramo da shvatimo da moramo da prekinemo sa ovim što je sada postalo popularno, kulturološki. Moramo da se zaustavimo svi kolektivno. Da se zaustavimo i da počnemo da malo uživamo u životu. U tišini, u suncu, u crkutu ptica i da uhvatimo taj trenutak. Ja to volim da tako zovem. Volim da uhvatim sebe u toku dana i da kažem sebi stani, osvesti. Mindfulness. I hvala Bogu, ja sam stvarno uspevam to i vrlo često sam u toku dana, imam dosta svesnih trenutaka. Hvala Bogu. Naravno, imam dosta i nesvesnih, ali sve više imam svesnih. I pozivam i tebe na to, da se u toku dana uhvatiš i kažeš čekaj da osvestim ovaj trenutak. Šta sada jedem? Šta radim? Da li je sunce napolju? Kako mi prija ovo sunce? Prija mi ovaj zvuk kiše? Dete se smeje, zbog čega se smeje? Hajde da čujem šta mi moje dete govori. Dečko, muž, devojka, šta mi govori? Kako mi se obraća, me dodiruje, kako mi prija ovaj dodir? Znači jednostavno da osvestimo te trenutke koji zapravo jesu život. U prošlom videu koji je propao, nažalost, ispričala sam 2 trenutka sa mojih putovanja. Dosta ljudi zavide tome što sam bila u Dominikanskoj Republici, što sam bila u Maroku, što sam bila u Indiji, u Kini, ok. Ali ono što je meni jako zanimljivo jeste da kažem koji trenuci su ti koji ću ja pamtiti sa tih putovanja. To nije all inclusive u Dominikanskoj Republici kad sam pila koktel. Ne kažem da ne volim luksuz i ne kažem da ne volim novac i da ne volim da jedem kvalitetnu hranu, skupu hranu, da idem u skup restoran. Ali trenutak kojeg ću se ja sećati jeste kad smo moja sestra i ja upoznale Dominikanke koje su nas pozvale da odemo kod njih u kvart na večeru.
I taj trenutak kad se mi vozimo skuterom i sad pošto je ta devojka bila baš onako gojazna, nama je taj skuter totalno potonuo i moja sestra se okreće i kaže Irena, ti nisi normalna, je moguće da idemo, ja se bojim, kaže, kod njih u kvart. Ja sam uvijek bila buntovnik, tako da je to meni bilo zanimljivo. I šta se dešava? Mi dolazimo tamo nas 10, kvart, znači ta njena kuća, sećam se, nema, bukvalno je zid polomljen skroz i sećam se da smo jeli te neke karbonare, spremila, pili smo rum iz plastičnih čaša, ja sam sedela na tom njenom skuteru. To su, možda ću da ubacim neke slike, da. To je jedan od najlepših dana u mom životu koji ja nikada neću zaboraviti. Mi smo slušali muziku njihovu, plesale smo, smejale smo se. Dakle, taj moment svesnosti, prisutnosti sa tim devojkama, totalno uvučenost u taj moment koji je pun nekih čudnih nadražaja i duhovnosti za mene. Jer za mene je duhovnost upravo to, taj trenutak kad si svestan. Tako da, eto, znači to bih spomenula. I jedan moment iz Marakeša, pošto meni brat i sestra žive u inostranstvu, brat je u Berlinu, a sestra je u Los Angelesu i nemamo prilike često da smo svo troje zajedno. Otišli smo u Marakeš za 30. rođendan moje sestre prošle godine. I znači tu smo isto obilazili divne njihove palate, muzeje, zaista išli u restorane, mislim, svašta nešto tu je bilo jako zanimljivo i lepo. Ali jedan od trenutaka koji nikada neću zaboraviti jeste trenutak kada smo nas troje šetali i moj brat je krenuo da peva pesmu Furaj mali tom dolinom i tako pevali smo Dino Merlina i Bijelo dugme i svo troje smo pevali. I verovatno su ljudi mislili da smo pijani ili ludi. Mi smo tako pevali na sred ulici i šetali. Onda smo seli na neku klupu pa smo nastavili da pevamo. I to je trajalo neki sat vremena, 2 sata. Taj moment tolike ljubavi i prisutnosti sa mojim bratom i mojim sestrom je moment koji ja nikad neću zaboraviti. Tako da to je ono što hoću da kažem. Svesnost, prisutnost, ne kasniš nigde. Inače, ako ti se ovo dopalo, zaprati me za još ovakvog sadržaja. Podeli sa nekim kome je potrebno da ovo čuje danas. I zaista želim ti da se potrudiš svesno da kažeš sebi ovo sada što radim, ovi zadaci u toku dana koje sada obavljam, oni su život. I moram da pronađem način da što više budem svesna u njima i da uživam u njima sada. Jer ovo sada je život, ne ono tamo. I nadam se zaista da te ovaj video inspirisao i napiši mi u komentaru ako jeste ili ako nije, zašto nije, sve me zanima. I zaprati me naravno ako ti se ovo dopalo. Hvala.